Kada su putovali Ava Danilo i Ava Amoj reče: Oče Danilo, kada ćemo se vratiti u naše kelije, misleći da bi se molili Bogu? Ava Danilo mu odgovori: A ko nam uskraćuje Boga sada? Jer Bog jeste u našim kelijama, ali je Bog i van naših kelija. Naime, ova priča nas uči da treba neprestano da se molimo i da stalno razmišljamo o Bogu. Jer hram zaista postiče čoveka da se moli, ali isto tako i osamljenost pomaže čoveku da ima bolju molitvu. Jer onaj koji ne želi da se moli, njemu ni hram, ni kelija, ni osamljenost ne može pomoći. A onaj koji je osjetio slast molitve, njega ni jedna prirodna nepogoda, niti putovanje mogu sprečiti da se moli.